Egy nemzet talán a legjobban a néptáncon keresztül ismerhető meg. A folklórák különlegességei, hogy a gyönyörű viselet bemutatása mellett az emberek megismerhetik egy nemzet teljes térképét, hiszen a táncok is változtak térségtől függően, ahogyan a dalok, a zenék és a népviseletek is. A Moholy Novák Radonics Amatőr Kulturális Művészeti Egyesület már éveken keresztül azon ügyködik, hogy továbbadja a gyerekeknek, de az egész közösségnek is a fennmaradt népi hagyomány értékeit is megismerhetik. Tesse velük a gazdag kultúrát. A néptánc a folklor műfaj egyik ága. Minden nemzetnek megvan a saját jellegzetes tánca, amit leginkább hagyományos öltözetben adják elő. A néptáncnak fontos szerepe van egy nemzet hagyományának megőrzésében, de emellett számos más pozitív hatása is van. Elsősorban a gyerekek, de a felnőttek is fejleszthetik ének és tánctudásukat, megismerkedhetnek különböző hangszerekkel, de van esély a barátkozásra is. A Moholy Kultúrház termeiből a különböző kólók és táncok zenei hallatszódnak, hiszen a Novák Radonics Amatőr Kulturális Művészeti Egyesület táncosai szorgalmasan gyakorolnak. Kedden és csütörtökön este a néptáncosoké a terep, persze a legkisebbeké a főszerep. Valimna folkloru da igra. Da igra sjesuti tu i drugari? Da. I koje igre voliš ili koje pesme? Volim igru kad čevac. Ja volim iju i folklor. Jesu ti tu i drugari? Da. Ja volim folklor zato što volim da igram kulturno-umjetničko društvo Novak Radonić. Koliko imaš godine? 5. A legkisebbek szorgalmasan gyakorolják a lépéseket. Fontos számukra, hogy az óvodás társaik is itt vannak. Ez egy jó alkalom, hogy életre szóló barátságok alakuljanak ki, emellett fejlődésben is sokat segít a néptánc. Mellesleg a gyerekek már kiskorukban megismerkednek a hagyományokkal és szokásokkal. A szülők is támogatják gyerekeiket, és rendszeresen hozzák őket a próbákra, mint például Csurcsics Marianna édesanyja is. Tri meseca se upisala, bili su u vrtiću, bila je neka predstava, njoj se svidala i onda je želela da je upiše. Mi smo je upisali, naravno zbog druženja, to su drugari i treba da ima za animaciju neku. A legkisebbek művészeti vezető és koreográfusa Liljana Bislimovics képzett óvónő, aki már 7 éve vezeti a kis csoportot. Különleges bánásmódban részesülnek, hiszen a sok népi tánc mellett különböző énekekkel és játékkal is kedveskedik nekik. A néptánc és az egész kultúra alapját ebben a korban lehet megtanítani a legfiatalabb korosztállyal. Ja vodim grupu od 3 do 6 6,5-7 godina, to su najmlađi, najslađi. Mislim da je jako bitno kod njih da od malena krenu, jer se bukvalno mišići celog tela formiraju pravilno uz igru, čuvamo tradiciju, družimo se. Mi ovdje samo ne igramo i pevamo, mi putujemo i igramo neke razne igrice, sve što oni žele, to ja radim sa njima, vežbamo, što je najbitnije. I mislim da je onako baš lepo utrošeno vreme ovdje kod nas. To su igre prilagođene deci predškolskog uzrasta. Ima igara koje su ovdje na našem srpskom području, naravno, ali sve to, svi koraci su prilagođeni njihovom uzrastu. Recimo neke iste igre igre prvi ansambl, ali moja deca igraju prilagođeno njihovom uzrastu, prvi ansambl prilagođeno uzrastu za starije. Tako da igramo naše tradicionalne igre, čuvamo običaje, trudimo se i običaje da ispoštujemo. Recimo zanimljiv događaj nedavno je bilo korinđanje, to je bilo za badnji dan, mi kao grupica smo išli da korinđamo, tako da je to neki običaj koje smo pokušavamo da očuvamo, tradiciju i neki duh naše kulture. Imamo odličnu saradnju sa roditeljima, deca obožavaju, dolaze na folklor, tako da ja uživam sa njima, ja njih volim, oni meni pružaju ljubav i ja od njih svašta naučim. Ja njih pokušavam nešto da naučim, ali od njih baš dosta naučim. Az alapokat megtanulva és néhány év gyakorlás után elsősként már a nagyobb csoport tagjaivá válnak a valamikori óvodások. A fejlődés folyamatos, hiszen a megtanult alapokhoz folyamatosan új lépéseket, táncokat és énekeket tanulnak a gyerekek.
A táncosok korosztály szerint 4 csoportba vannak osztva, a legkisebbek az óvodások, a legidősebb csoportba pedig a középiskolások és a tőlük idősebbek járnak. Idem od 3-4. Godine na folklor. Volim da igram sve koreografije i sad učimo novu koreografiju Vlaška. Volim prijatelje, volim da igram folklor i da putujemo. Koje ti je bilo najlepše putovanje? Pa Sint Andreja. Počela sam od 2-3 godine i volim da idem na folklor i volim da čuvamo našu tradiciju. Volim kada prezentujemo novogodišnji koncert i volim od koreografija Maču i Šumadiju. Meni je, mogu da kažem, to porodična tradicija, znači od dede preko oca, majke, pa ja, brat, obe sestre, svi se bukvalno bavimo folklorom ili su se bavili folklorom, tako da neko bilo neminovno da ja budem u tim vodama i bukvalno otkazam za sebe, evo, hvala Bogu, sad 45 godina imam, ceo život sam u folkloru. Ja ovdje samo ne radim sa ovim zaboveštancima, to je poseban folklor za tu decu, tako da imamo našu Ljilju koja se bavi time, a ja sve ostale grupe, odnosno od 1. do 4. razreda, od 5. do 8. i ove najstarije. U principu, znači kad se krene u najmlađoj grupi, kad krenemo da radimo, to je kao u školi kad imaš azbuku pa naučiš slova pa posle možda čitaš. Tako imaju neka, kako mi zovemo, folklorna azbuka, imaju neke osnove koje se moraju savladati u najmlađim grupama, pa kako se prelazi u starije grupe, tako se dodaje na to, nadodaje, postaje sve komplikovanije i oni rastu zajedno sa tim koracima, to otprilike tako izgleda. Koje su možda najpoznatije koreografije? Ja imam dosta mojih koreografija. Ne bi neku posebno izdvajao, vole ljudi, stvarno vole moje koreografije, recimo igre iz okoline Niša, igre iz Studeničkog kraja, igre iz Vojvodine, naravno bez njih ne možemo, pošto mi iz Vojvodine. U principu ne bi izdvajao ni jednu koreografiju, svaka je na svoj način i teška i lepa. I prvi, i drugi, i treći, i četvrti, i peti. Ostavi. Sad vraćam nas 2, 6, 3 i... U svakom sportu, nazovi ovo sport, nas vode pod kulturu, ne kao sport, mada je ovo izuzetno težak sport. Naravno da uvijek ima dece koja dolaze izbog društva, ali baš se njima možda i najviše posvećujem i onda nekako se to i desi da se okrene pa da oni postanu nekada i najstalniji i onako da najviše zavole. Koliko imate godišnje nastupa, da li putujete, da li imate godišnji koncert? Pa sad s obzirom smo s ovom koronom svi odsečeni, ali generalno u proseku gledamo da bude tu između 20 i 30 nastupa, plus jedno dve turneje, jedna kraća, jedna duža. To je neki onako godišnji plan koji se uglavnom ostvaruje. Eto, kažem sad, zbog ove situacije smo malo skratili to, ali ipak eto, trudimo se. Bili smo prošle nedelje u Kanjiži nastupali i tako. Imate godišnji koncert? Naravno, naš godišnji koncert u Moulu je uvek u decembru, odnosno zadnji vikend decembra i to je onako baš jedna velika fešta, sve selekcije, svi uzrasti, ide da mraz, naravno, neizbežan paketići i tako. Táncosai mellett az Amatőr Kulturális Művészeti Egyesület a zenekarral és énekesekkel is dicsekedhet. Az egyre bővülő néptánc csapat igényelte a saját zenekart is, hiszen a táncok akkor kapják meg igazi varázsukat, ha élő zene kíséri, emellett a gyakorlás is sokkal könnyebben megy. Mi imamo orkestar već duži niz godina i posjedujemo različite instrumente, tamburu, harmonike, violine. Ja lično sviram violinu i igračima je mnogo lakše i prilagođenije kada imaju orkestar umjesto da igraju na snimljenoj muzici.
ne pune 2,5 godine već se bavim ovim takozvanim tom sekcijom hora i svi jako puno volimo da pevamo. Meni je omiljen onaj kosovski ciklus, a sad ćemo i da krenemo vojvođanski ciklus i to najviše volimo da pevamo. Koliko puta imate nedeljne probe? Pa nedeljno imamo jedan put, ali gledat ćemo da se to malo poveća. Az iskolai kötelezettségek mellett az egyesület tagjai mindig találnak időt a plusz próbákra, hiszen a tökéletességre törekszenek. Kut postoji od 2012. godine kada je osnovan sa jednim malim brojem dece, koji broj se proširuje svakodnevno, znači kao društvo rastemo, što nam govori da smo na izuzetno dobrom putu, da smo uspeli da u ovako jednom malom okruženju pružimo narodu sve ono što treba da zna o kulturi i tradiciji, da decu edukujemo na taj način, da ih uvedemo u svet folklora, da ih naprosto zarazimo tim virusom i da ih zadržimo dokle god im dozvoljava slobodno vreme da se bave ovim kulturom. Znači, mi ovde postojimo nekih 9,5 godina, ova godina je za nas jubilarna 10. Naravno ćemo proslaviti najbolje što budemo mogli ovim trenucima. Epidemija jeste nas na neki način usporila, kao i sve naše prijatelje iz ostalih kulturno-umetničkih društava. Nije nam dozvolila masu putovanja, nije nam dozvolila masu druženja, to je ono što nam izuzetno fali. Manifestacije su otkazivane širom naše zemlje, ali širom sveta. Međutim, skoro se nadam da krećemo ka nečemu boljem, da će to biti jedan period sada koji ćemo mi ponovo da obnovimo naš rad i da prezentujemo sve ono čime se mi bavimo. Po tvojom mišljenju, šta ovaj kut predstavlja mom i šta tebi predstavlja lično? Meni lično predstavlja nešto neopisivo lepo, znači ja sam stari folkloraš i u meni ta ljubav i dalje tinja, znači ja znam šta znači folklor zato što sam to iskusila. To je jedna ogromna ljubav ne samo prema tradiciji igre, nego jedna ogromna ljubav prema druženju, prema prijateljstvu i putovanjima. A za jedno ovako malo mesto kao što je Molo, to je jako velika prekretnica kada deca imaju pravo usmerenje u svom životu, znači znaju tačno gde će biti usmereni, znaju da će biti usmereni u prave puteve, znaju ne samo da će se upoznati sa kulturom i tradicijom koju mi negujemo kao srpsko kulturno-umetničko društvo, nego smo mi to mnogo više proširili, mi smo to proširili na kulturu i tradiciju i naroda koji živi sa njama. Znači, nama je važna kultura i tradicija i naroda koji živi zajedno u našem istom mestu, ovde sa Srbima. Znači, mađarsku kulturu i tradiciju uvek približavamo decu i zato svake godine održavamo jedan veliki zajednički koncert. Az egyesület Mohol ékövelet. Számos fellépésük a településen, a környező falvakban és külföldön azt bizonyította, hogy a sok fáradtság, a kitartás, a hagyományok, az ének és a néptánc iránti közös szenvedély csodás eredményeket produkál.